Koje ste firme vi? Balkan. Balkan, to su podizvođači. Da, da. A ima li neka pirotska firma? Nema. Nema. Pa i šta će? Integram, glavna firma, podizvođači. Da. Ovo je težak posao. Vidite kako šta radi. Kada je bilo ovako. Samo sače. Da je vranjeno kretanje ispod viseća. Dobar dan, sreća red. Dobar dan, da. A ovo to je za vodove neke, a? Ovo. To je za gravičnu uža, za utezanje. Aha. Teška rabota. Ona je laka, svako mi je radi. Da. Dobar dan, srećan rad. Da ste živi i zdravi. A kako ih posle tamo prebacujete? Kako ih posle tamo prebacujete? Kamion, vagonet. Podigne? Da, kran i vagonet na stvari ljudi. Vagon, znaš što je kamion? Da, da, da. To se nosače, ovo se skida. Sve čisti. A tu ima? A šta će siropa? Šta će sirop? Skida se to, ne mora, to što tu ima rupa. Aha, a da zatvorite. I koliko je to teško, brat, bratu? Ne, nisam ga mirio. Nisi mirio. Sve ima svoje. Ova je gotova, a? Ova je gotova. Koji? Ne, sad sadlje prolaze tu. A koliko za jednu, jedan nosač vam treba vremena? Nama, ramiračima. Aha, tu, pa uopšte da se uradi jedan? Pa, dva dana. Za jedan? Da. Pa brzo? Dva dana. Armirači, beton, ovi što rade beton? Ne, to ide armirači pa se stavljaju. Aha. Stavljaju pa stavljaju beton. To je prvo ovo šta se radi? Da. Da mi radimo armaturu. Armirači. Beton posljednice. A beton ide od ozgo sa ovog? Da.